Pa mi imamo veliki problem radne snage. Da. I to nekom ko gleda ili nekom ko ne zna pravu situaciju ili nekom ko je zlonamiran možda deluje smešno, ali mi više nemamo problem nezaposlenosti, nego imamo problem što ljudi ili ne žele da rade, ili su plate niske u nekim granama, ili, ne, ili biraju posao, ne znam kako, ne bi želeo apsolutno nikog da uvredim, ali zbog toga smo mi želeli da stvorimo neki novi resurs radne snage kroz obuke. Tako da imamo obuku za informatičare, jutro sam razgovarao sa ljudima koji vode tu obuku, kažu da ide odlično. Imamo obuku za šivače u EMI rolju koja je dosta u velikom problemu, jer od svih nezaposlenih na tržištu rada ne možemo da sakupimo grupu od 30. A pirotekstilni grad. A pirotekstilni grad i nekad su pričali šta je sa fabrikom 1. maj, gde su ti ljudi, ja zaista ne znam gde su svi ti ljudi, ali ne možemo da sakupimo grupu od 30 ljudi koja bi prošla obuku, pri tome sigurno onaj ko uspešno prođe obuku odmah dobije posao, jer fale radnici u tekstilu i u EMI rolju, i u Merkatus tekstilu, i evo, verovatno i u konfekciji JAS, i u zoni ima dve, tri fabrike, jedna je francuska, jedna je bugarska, koja traži radnu snagu u tekstilu, a nema ih zainteresovanih za obuku. Pa imamo obuku za, u metalskom kompleksu, dakle znanjem do posla, tu isto ima velikih potreba za radnom snagom, pa imamo obuku za rukovodce građevinskih mašina, prosto više nema rukovodce za građevinske mašine, pa pored toga preko privredne komore imamo obuku za konobare, za kuvare, za početak biznisa, poslovanja, dakle imamo dosta sada široku paletu obuka da ljudi mogu da preuzmu sudbinu u svoje ruke. Dajemo donacije preko Helpa, dajemo donacije preko gradske uprave vezano za samozapošljavanje, za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih lica. Ovih dana treba da bude konkurs za sve male preduzetnike u gradu da mi stimulišemo, odnosno plaćamo kamatu za njihove kredite, potpisat ćemo ugovor sa bankama, nešto slično kao što radimo sa poljoprivredom. Dakle, mislim da trenutno u Pirotu imate mogućnost da negde počnete da radite, a sa druge strane nacionalna služba ne može da isporuči, čini mi se, svoj proizvod na kvalitetan način i zbog toga su možda ovi sajmovi zapošljavanja dobra stvar.